Danas je školska proslava. Gospođa Zeka organizuje nagradnu igru. Okreće se, okreće. Glavna nagrada je vožnja mojim vazdušnim balonom. Wow, pa to zvuči zabavno. Mogu li da dobijem tiket, molim vas? Plavi tiket osvaja igračku automobil. Odlično, Deni. Mogu li ja da dobijem tiket, molim vas? Hvala, Pepa. Šta bi ti želela da osvojiš? Vožnju balonom. Zar ne bi bilo lepše da dobiješ domaću čokoladnu tortu? Tata Prase voli domaću čokoladnu tortu. Crveni tiket osvaja vožnju balonom. Ura! Ukrcavanje za vožnju balonom. Koliko je putnika, molim? Nas 4. I Teddy, dinosaurus. O, Teddy dinosaurus, znači vas 6. Ukrcavanje! Požuri, Tata Prase, upadaj! Požuri, tata! Zategnuti glavnu sponu, skloniti klinove. Puna para napred! Veoma impresivno, gospođo Zeko. Sigurno ste iskusan pilot. O, pa ne baš, ovo mi je prvi put da upravljam balonom. Držite se čvrsto! Gospođa Zeka greje vazduh kako bi se balon podigao u visinu. Papa! Zdravo! Da li bi neko možda želeo da čita mapu? Ja bih. Da li si siguran, Tata Prase? Ja odlično čitam mape. Ova mapa je malo teža. Da se još malo popnemo? Da, molim vas, još! Balon se popeo visoko na nebo. O, gde je nestalo nebo? Ne brini, Pepa. Sad letimo kroz oblak. Wow, nebo se ponovo vratilo. Ura! Veliki je balon taj, od sunca je veći znaj. Leti, leti, leti još, na nebu je kao broš. Pogledaj, Teddy, letimo veoma visoko. Pepa, pazi da ne ispustiš. Teddy, ispustila sam Teddyja. Ne brini, Pepa, spasit ćemo Tedija. Držite se čvrsto! Spuštamo se! Gospođa Zeka spušta balon da bi mogli da spasu Tedija. Ne vidim Tedija. Eno ga, Teddy je u krošnji drveta. Ovim ću sidrom da probam da spasem Tedija. Polako. Polako. Evo ga. Tata Prase je spasao Tedija. Teddy! Ura! O Bože, niko ne gleda kuda idu. Pazite! Letimo pravo ka drvetu! Držite se čvrsto! Prvo je Teddy bio zaglavljen na drvetu, a sada smo mi zaglavljeni. Tata Prase, znaš li gde smo? Izgubili smo se, zar ne? Jesmo. Pogledajte, ono je bakina i dekina kuća. Jeste! Mora da smo u dvorištu deke Praseta. Kao što sam i mislio. Juhu, bako Prase, deko Prase! O Bože! Juhu, gospođo Zeko! Pomozite, molim vas! Deko, ne možemo da siđemo. Ne brini, imam merdevine. Ura! Svi su izašli iz velikog balona. Bako, Deko, gospođa Zeka nas je provozala u svom velikom balonu. Veoma uzbudljivo. Plašim se da je najuzbudljivije što mi možemo da vam ponudimo parče domaće čokoladne torte. Domaća čokoladna torta, to jeste uzbudljivo. Ovo je bila najbolja vožnja balonom na svetu. A ovo je bila najbolja čokoladna torta na svetu.